A da li ste znali da se u Srbiji nalazi najtoplija banja u Evropi? Sasvim obično, a neobično. To je mesto gde ovoga jutra naš Bata Ilić. Bato, dobro jutro. Gde si? Gde nađe toliko tople vode? Vodene pare, šta ima? Pozdrav. Pozdrav. Hajdete za mnom. Krećemo. Idemo. Možda bi bilo preciznije da se kaže da je ovo najvrelija termalna voda u Evropi. Mi imamo termometar koji meri do 50 stepeni Celzijusa. Već je, pogledajte. Mi smo ovde pre jedno 7 minuta ostavili dva jaja i njima će trebati nekih 10 minuta da budu skuvana. Proverit ćemo. Neka i tu još malo dok mi ispričamo priču. Vranjska banja ima na desetine ovakvih izvora. Temperatura vode na ovim izvorima je od 80 čak do 110 stepeni Celzijusa. Zato je najvrelija, najtoplija banja u Evropi. I ovde se ljudi leče i od išijasa, reumatskih bolesti, ginekoloških oboljenja, nervnih oboljenja. A banja je bila poznata još u doba antike. Barem tako stoji u zapisima. Inače, veći deo ove vode odlazi u reku. U poslednjih godinu dana su ovde ljudi u opštini krenuli da prave toplovod i onda imaju nekoliko zgrada i na desetine privatnih kuća koje su priključene. Uskoro će ovde biti izgrađen jedan velelepni hotel. Od ove vode koja odavde otiče, možete kao na Islandu da se kupate na otvorenom. Super. Napolje je minus 10. Trenutno telefon sam video, malo pre što nego ću se došlo. A u bazenu ovde? U bazenu im vruće malo. Vruće. Vruće, dobro. Lekovita su purna voda. Drugo je u Evropu. Bugarska pa naša vreska banja. Leći se... Ruma je išća se, sve je već. Niko vas nema Rumu? Nema ništa to je. I o šugu, i o sve... Godine kada starimo bude, gdje imamo, ne znam. Sve je već. Sve je već. Tebi nije hladno i da se sapunješ, da? Da. Pa što je ono 5 minuta i posle opet u vodu. Uživajte. Čuli ste kako je kupati se na otvorenom u Vranjskoj banji. A mi ćemo sada vidimo naš lagani ručak šta smo uradili. 15 minuta se kuvala ova jaja. Moramo samo da ih ohladimo što pre. Dok se ona prirodno hlade, ja ću da vam kažem da Vranjska banja važi kao kraljevska banja. Ovde je kralj Petar 1914. lečio reumu i kostobolju i onda su mu javili da je počeo Prvi svetski rat. 1901. godine u Vranjskoj banji lečila se i kraljica Draga Mašin. Sada vidimo šta je od našeg ručka. Evo. Vidite, za 15 minuta smo dobili ekološki skuvano jaje. Ono je sveže, pa se malo teže ljušti. Vidite. Ako želite ovako lagani ručak, dođete u Vranjsku banju, ne trošite energiju, skuvate jaja. Idemo mi sada da pojedemo naš ručak. Prijatno, baš.